Pa šta reći, jednostavno, podbacili smo najvažniju utakmicu na ovom prvenstvu. Mnogo se nekih stvari izdešavalo koje su uticale na sve ovo, bez obzira što smo uspeli da se vratimo u neku stabilnost u trećoj četvrtini. Opet nismo četvrtoj četvrtini otvorili na način kako smo trebali, mislim da su oni apsolutno zasluženi pobednici u ovom meču, mislim da su odigrali jednu sjajnu utakmicu pod kontrolom svo vreme, pre svega njihovih bekova, gde je čak i Vildoza uneo sa klupe jednu određenu sigurnost uz Kampaca koji je potpuno dominirao utakmicu, njegova rešenja u pick and rollu, u prodorima, a i na kraju krajeva i 1 na 1 i poenterski su bila stvarno stvarno jedna specijalna utakmica za njega. Uz La Provitolu konstantno su držali kontrolu. S naše strane mnogo žurbe u nekim određenim trenucima, mnogo grešaka u određenim trenucima koje možda su trebale da se odigraju strpljenjem, s malo više izgrađene akcije, šuta ili dodavanja. Slušavši sada Nemanju Bjelicu i ono što je govorio na konferenciji, vidim da u njima postojala jedan pritisak, jedna mentalna stvar koju smo mi na neki način svi misli da ne postoji, da smo mi stvarno jedna jaka grupa momaka koja može da izdrži sve to, i ja mislim i dalje da jesmo, jer ovi momci su radili jako dobro od početka, sve ono što smo zacrtali i tako dalje. Nije nas bilo od početka na broju svih ovih koji su, sve ove igrače koje vidite, dolazili su kasnije i ulazili u ritam, tako da smo taj neki deo preskočili. Mislim da ovakva takmičenja se igraju pre svega iz maksimalne bazičnih priprema, iz maksimalno odrađenih bazičnih priprema, ili to ono što te drži tokom celog ovakvog takmičenja. Šta reći, teško, postoje još dve utakmice, treba dići glavu. Ja sam jednostavno i dalje verujem i tekako da mi možemo, treba vidjeti kako će se druge utakmice rešiti, četvrtfinalne, i da vidimo, pošto to peto mesto može da odlučuje za odlazak na olimpijadu, tako da je uvek jako, jako važno. Jednostavno, u ovom trenutku moramo svi da dignemo glavu, da izanaliziramo i ponovo da krenemo kroz trening, da se dignemo, jer ja mislim da će imati jedan dan duže od ovu sledeću utakmicu, što nam je preko potreban. Nažalost, tako je kako je. Utakmica se završila ne dobro po nas, ali to je sport.